Fuj. Ja ne vjerujem, ljudi, kako je moguće dobiti ovako dobar slime? Je moguće? Neću više ovo. Tu, čekajmo pizdem. Je moguće, kako sam ovo tu dobio, jer to realno nije ovakav slime. Slime ovaj nemoguće da se dobije. Idemo opet da ga šejkamo. Šejk. 32.000 novca. Pa to nije uopšte loše. Sveta veći. A ne, ovo je vodeni slime. Pa nije ovo vodeni. Idemo sad da uzmemo tu crvenu boju da vidimo. Da li će i ona da bude isto kao na narandasta? Ne vjerujem da. O! Još jedan čareni slime! Sad. Sad baš našao kad snimam. Ne smiješ. U ovom videu ćemo sada šejkati do 100.000 novca. Ste spremni? Ne, nešto mi se ovdje desilo, nemam pojma. A ajde, koji ćemo da šejkamo? Ovaj šareni. Taj tu možemo. Simo nije ti šansi možemo. Šejkamo do 100.000. I ja ću vas zvati kada završim. Ne mogu bar do 100.000, mogu bar do 50.000. Sad postaje sve tamniji i tamniji. I ništa ljudi, to je bilo to od ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno lupite like, subscribe, možda neki komentar, ne znam. A mi se vidimo. Ćao!